Noja, tako buva. Daj im pokazat ti voda, hustan malo voda. Ajde sti da vidi da si ti moj mali espert. Ajde čupa, ajde malo voda. Ajde ustan malo voda. Tako čupa moj mali. Tako mali. Baba, mog malju. Oni za 10 dana mjesec. Hoće li moj mali bubi i ti bubi? Ovo je moj mali najslađi bubi. Bubi, bubi. Prestan lajat. Prestan i ti lajat. Vidim, baba. Evo maži, evo vam, majšte se kako hoćete. Baba, tata, evo buhe! Nije, kakav buha. Gdje će biti buha? Baba, to je moje! Ja sam ga izabrala, baba, reći mu, doj mog malu slona! Bubalu. Ne volim baš. Tebe. I tebe. Čuk, hođi, mali, hođi, men, hođi. Ali opet će ovo moj mali najviše. Hoćete. Tako mađi.